Agamemnonove priče. Poslednji san malog Ace. Priča Krulja i Kalabića. Zastrašujući krici uznemirili su u sredu rano ujutru stanare zgrade broj 59 u ulici Georgiju Deža na Novom Beogradu. Dejane, nemoj, čuo se ženski krik. Ubrzo zatim odjeknula su 4 revolverska pucnja, jedan za drugim. Posle nekoliko sekundi čuo se i 5. a onda je zavladala zlokobna tišina. Čitavo susedstvo bilo je sigurno da se u stanu Desimira Dejana Kojića, vazduhoplovnog kapetana prve klase, odigrala porodična tragedija. Na poziv suseda na mesto nesreće stigli su vojni islednici i službenici SUP-a i provalili u stan. Prizor je bio stravičan. Ispred samih vrata, oblivena krvlju, ležala je Kojićeva žena Gordana, a odmah iza nje i Desimir. U susednoj sobi, kao usnuo, ležao je njihov jedinac, 5-godišnji Aleksandar. U uglu pored prozora i 4. žrtva užasnog događaja, 60-godišnja Kojićeva tašta Danica Vasiljević. Vojni islednici mogli su samo da konstatuju da su obe žene i dete mrtvi, a da Desimir daje poslednje znake života. U tim prvim trenucima, kada se svakom nametalo pitanje zašto, šta je to dotad jednog mirnog čoveka navelo na ovakav neljudski postupak, izgledalo je da će pitanje ostati bez odgovora, da je mrtav i vinovnik ove teške tragedije. Lina Flajs, najbliža susedka Kojićevih, nikako nije mogla da prihvati činjenicu da je mali Aca mrtav. Volela sam to dete kao svog Flavija, pričala je uzbuđeno Lina Flajs. Tako ljubko, lepo, pametno dete retko se moglo sresti. Tek što smo juče popodne doputovali sa odmora, dotrčao je kod nas da nam pokaže novi bicikl koji mu je tata kupio. Provodio je dane i dane kod nas u kući. Kupovali smo mu igračke da bismo ga obradovali. Još ne mogu da shvatim. Otac ga je obožavao, bezumno voleo. I juče ga je vodio u šetnju, u zoološki vrt. Aca se toliko radovao ovim popodnevnim izlasima sa tatom. A onda... Oči Line Flajs bile su pune suza. Bilo je sukoba i razmirice između Dejana i Gordane. Ali ovaj užas tu niko nije mogao očekivati. Iako su se razveli, čini mi se da je Dejan ipak voleo Gordanu. A možda je sve to bilo baš zbog Ace. Sud je malog dodelio majci, a Dejan nije mogao da se pomiri sa tim da dete ne bude pored njega. Ali zar je ovako morao to da reši? Ne shvatam, promucala je susedka. Pokušali smo da pobliže saznamo motive ovog teškog zločina. Susedi su znali za česte svađe Desimira i njegove žene. Znali su da je Desimir bio rastrojen zbog toga da je oboleo i da već 6 meseci ne leti, iako je ranije bio dobar i cenjen pilot. Nije bila tajna ni to da je često pio. Jovan Bosnić, jedan od suseda i prijatelja Desimira Kojića, rekao je: Dejanov brak potresali su užasne svađe i sukobi. To je stalno bila njegova tašta koju nije podnosio. Smatrao je da je ona kriva za sve. Alkohol je imao mnogo udela u tome. Svoju ženu je voleo, ali na nekakav čudan način. Bio je bolesno ljubomoran. Išao je čak dotle da je uhodi na radnom mestu. Iz carinarnice na železničkoj stanici Beogradu u kojoj ona radi, morali su čak silom da ga izbacuju da je ne bi više maltretiralo. Ipak, nemojte misliti da je Dejan bio neki monstrum. On je bolestan čovek. Bio je izvesno vreme na bolovanju zbog nervne rastrojenosti. Zabranili su mu da leti, a to je valjda najteže što pilotu može da se desi. Već mesecima je neraspoložen, stalno u nekakvoj depresiji. Žalio mi se više puta na svoj nesrećan brak. Gordana je čak pre nekoliko meseci otišla sa malim Acom kod svoje majke, koja živi na Zvezdari. Tada sam savetovao Dejana da raščisti stvar i konačno počne normalan život. Gordana ga nije sprečavala da viđa sina.
ali on očigledno nije mogao da nađe izlaz. Otišao je na Zvezdaru kod Gordanine majke, pomirili su se i rešili da još jedanput pokušaju. I eto kako se završilo. Ne mogu nikako da shvatim kako je mogao da ubije malog Acu. Voleo ga je neizmerno, posvećivao mu mnogo vremena, šetao sa njim, kupovao mu igračke. Uz težak uzdah, Bosnić je nastavio. Ja sam bio prvi od suseda koji su došli u stan Kojićevih. Mrtvog Acu nisam imao snage da pogledam. Gordana je ležala u lokvi krvi. Imala je tašnu preko ramena, a u ruci dinar za autobusku kartu. Tako je i ostala. Eto, a mogli su da žive srećno. Oboje mladi, lepi, imali su divno dete, bez materijalnih briga. Ali, kao što narod kaže, kad đavo dođe po svoje. Čedo Vidanović, takođe jedan od suseda, dežurao je u noći između utorka i srede na parkiralištu ispred zgrade, čuvao automobile. Nešto pre 2 sata po ponoći video je Desimira i razgovarao sa njim. Kako ste, komšija, pitao me je, kaže Vidanović. Bio je očigledno neraspoložen. Zapalio je cigaretu, uzeo nešto iz automobila, pretpostavljam da je to bio pištolj, i opet se vratio u stan. Da sam znao da mu nije dobro, porazgovarao bi s njim, pokušao da ga utešim. Ranije smo uvek razgovarali. Ja sam mu govorio da se ne sekira toliko i da ide iz tog stana, kad su ga već na suđenju dodelili Gordani. Na Zvezdari postoji samački vojni hotel u kome je mogao da bude bar izvesno vreme, ali on je mnogo voleo dete. A i Gordanu je voleo, bio je ljubomoran. Iako su bili razvedeni, on je uvek pratio kuda i sa kim izlazi. Ostao je i dalje sa njom u stanu. Nije mogao od deteta da se odvoji. Svakoga dana vodio je malog u šetnju. Juče popodne su nešto radili oko bicikla koji mu je Dejan kupio pre 8 dana, a onda su predveče nekuda otišli automobilom. Mali je seo na zadnje sedište. Ništa čudno nisam primetio. Otišli smo i u Vrhovni sud. Razgovarali smo sa jednim od islednika, zastavnikom Dušanom Nešićem. Bio sam potresen kao retko kada. Dugo se bavim ovim poslom, svašta sam doživeo, ali videti ono dete, to je stvarno. Celo prepodne pijem kafu i palim cigaretu za cigaretom i još ne mogu da se povratim. Gotovo sigurno je da je prvo ubio sina. Dete je ležalo na kauču kao da spava. Čak mu je ručica bila pod obrazom. Smrt je bila trenutna. Nikakvog pokreta, nikakvog grča. Lekarka koja se već dugi niz godina bavi sudskom medicinom nije mogla da izdrži ovaj užasni trenutak. Briznula je u grčevit plač. Pomislio bi čovek da je njeno dete u pitanju. A taj čovek je, zamislite, bio otac. U dalji tog događaja nismo sasvim sigurni, kaže islednik. Pretpostavljamo da je sledeća žrtva bila tašta, koja je nađena između prozora i kreveta svog unuka. Reklo bi se da je priskočila da zaštiti malog i da ju je metak tu stigao. Gordana je po svoj prilici pokušala da pobegne iz stana, ali ipak nije stigla dalje od ulaznih vrata. Sve 3 žrtve pogođene su u grudni koš. Vrlo precizno. Kojić je jedino sebi pucao u slepočnicu. Dok smo obavljali uviđaj, davao je sasvim slabe znake života. Prebacili smo ga u odeljenje za patologiju Vojno-medicinske akademije, gde je podlegao ranama. Za njega je tako svakako bilo bolje. U tom trenutku razgovor je prekinula zvonjava telefona. Javio se vojni istražni sudija, kapetan Dušan Milojević. Za trenutak islednik je zanemeo. Živ! To je nemoguće. Javili su nam da je mrtav. Ali Desimir Kojić je ipak živ. Doktor Dušan Ivančević, potpukovnik, neurohirurg Vojno-medicinske akademije, koji je operisao Kojića, ispričao je odmah posle operacije, nekoliko časova posle užasnog događaja,
da se Kojić nikako nije ni nalazio u životnoj opasnosti. Bio je u šoku usled obilnog krvarenja. Čim je dobio transfuziju, već se prilično dobro osjećao, izgledao je sasvim pribran, čak je psihijatru smireno pričao o svemu što je učinio. Kad se Gordana sinoć kasno vratila kući, bio sam strašno neraspoložen. Loše sam se osjećao i zamolio sam je da mi donese vode i da mi istrlja vrat. Ona je to učinila, ali nije htela da ostane da spava sa mnom u sobi, iako sam je zamolio. Otišla je kod Ace i tašte u sobu. To me je strašno pogodilo. Nisam uopšte mogao da zaspijem. Ujutru, Gordana se spremala da ide na posao. Nije me ni pogledala. Predložio sam joj da je odvezem kolima. Ima mene ko da vozi, odgovorila je. Nisam više mogao da izdržim, bio sam van sebe. Izvadio sam iz tašne pištolj i pucao u nju. Pala je odmah. Onda sam pucao u taštu. Ona je bila kriva za sve. Aca je ustao iz kreveta. Pucao sam i u njega. Nas dvojica smo se dogovorili da zajedno oduzmemo sebi život, jer ovako više nismo mogli izdržati. Desimirova priča po svemu izgleda neverovatno. Neverovatan je pre svega redosled događaja koji on navodi. Nemoguće je da se dete ne bi probudilo posle 2 hica koji su odjeknuli u susednoj sobi. Nemoguće je da bi posle svega toga, iako je video oca sa revolverom, njegovo nežno lice izgledalo onako mirno, kao usnulo, sa ručicom ispod glave. On se jedini nije branio. Majka je bežala ka izlaznim vratima, baka u ugao sobe. Samo je on ostao u svom krevetu i možda sanjao neki lepršav dečiji san od kojeg mu je lice i posle smrti ostalo tako lepo. Nije ni mogao da zna da treba da beži od svog oca. Spavao je i nije osjetio trenutak kada mu je obični, svakodnevni san postao večni.